Imate samo minut, krenite. Moram da pobedim. Da bih to uradio, moram da vidim šta crtaju drugi. Zak, nije lepo posmatrati. Sad ćeš sedeti sa mrljom na čelu. Baš mu lepo stoji. Društvo, pažnja, Lili kreće da crta. Samo mi zavidite. Nemate pojma da crtate. Lili, šta to radiš? Zbog tebe mi je ceo papir u mrljama. Izvini, nisam namerno. Runda je tek počela, a već ste mi pokvarili raspoloženje. Zak, mogu li da uzmem tvoje boje? Treba da dodam nekoliko detalja. Suzy, vrati mi ih. Sad ću im ja da crtam. Tačno. I onako su se završili. A gde su mi četkice? Kako mi to dosadilo? Lili, zašto su ti trebale moje četkice? Tvoji su, nisam znala.